Dočekom ovog kontingenta mi smo dočekali praktično sve vakcine koje smo ugovorili sa kineskim Sinopharmom. To je 4 miliona vakcina koje su oni nama isporučili u skladu sa ugovorom od januara do evo sada kraja maja. Velika zahvalnost na tome. Sinopharm je zaista pokazao pouzdanost kakvu niko možda nije ni mogao da očekuje u ovako teškim vremenima i teškim okolnostima. Zahvaljujući ovakvoj ozbiljnosti kineske strane, mi smo uspeli da dođemo do preko 45% vakcinisane punoletne populacije koliko imamo u ovom trenutku, tačno 45,3%. To naravno nije dovoljno za kolektivni imunitet i ja molim građane Republike Srbije, posebno one mlade, da dođu što pre, da se vakcinišemo i da završimo sa pandemijom. Takođe bih želela da se zahvalim kineskim partnerima i na tome što su učinili i mnogo više nego što je bilo ugovoreno i dogovoreno. Dakle, pored toga što su nam u najkraćem mogućem roku u skladu sa ugovorom isporučili 4 miliona vakcina, kineska vojska je nama donirala još dodatnih 200.000 Sinopharm vakcina koje su došle u Srbiju 22. maja, tako da sve ukupno mi smo u Srbiji dobili 4.200.000 Sinopharmovih vakcina, što je dovoljno da vakcinišemo 2.100.000 ljudi. Mi u ovom trenutku u Republici Srbiji imamo dodatnih, sada sa ovim kontingentom od 250.000, otprilike za još 500-600.000 ljudi da vakcinišemo. Dakle, u ovom trenutku da ne dobijemo ni jednu drugu, ni jednu vakcinu dodatnu u Republici Srbiji, mi imamo u ovom trenutku vakcina da vakcinišemo 3.115.000 ljudi i time praktično da budemo bezbedni. Tako da nemamo ni jedan problem što se tiče vakcina, a opet očekujemo dodatne vakcine od ostalih proizvođača. I da kažem još jednu zanimljivu stvar koja pokazuje našu saradnju sa Narodnom Republikom Kinom tokom ove pandemije. Ovo je osmi let koji dočekujemo za vakcine. Ali od početka pandemije, računali smo sinoć, mi smo pored ovih osam letova kojima su došle vakcine dočekali 58 aviona kojima je stigla medicinska oprema, zaštitna oprema, sve ono što je donirano od strane Narodne Republike Kine, od strane kineskih kompanija i ono što smo mi kupili iz Narodne Republike Kine. 58 letova i 3 teretna voza. Sa ovih 8 letova vakcina, to je ukupno od početka pandemije, dakle 66 letova i 3 teretna voza svega onoga što smo mi dobili ili što nam je isporučeno da smo kupili u Narodnoj Republici Kini. I to pokazuje zaista to partnerstvo, jake veze, ozbiljnost i kredibilitet, mislim, naših odnosa. Još jednom danas ovim posljednjim letom želim da iskažem zahvalnost njenoj ekscelenciji Chen Bo, predsedniku Xi Jinpingu, vladi Narodne Republike Kine i svim građanima Narodne Republike Kine za sve ono što su uradili da podrže sve građane, čitav narod Republike Srbije, da iz ovoga izađemo što pre i što bolje i da sačuvamo zdravlje i živote naših ljudi. Veliko hvala, Republika Srbija ovo zaista nikada, nikada neće zaboraviti.